Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu sa Man from Banovci. Danas ću vam pokazati kako napraviti nether reaktor u Minecraftu. Gledajte, prvo uđete u vaš svet. Evo, ovo je moj prošli pokušaj videa, nije uspeo, ali nema veze. To ću vam pokazati sve detalje. Tamo na čekajte da se odmah prebacim u Creative. Evo ovako, treba vam kocka od zlata, cobblestone i ovaj nether reaktor core. Možda je logično se zove nether reaktor kad treba nether reaktor core. Evo ovako. Gledajte, uzmete block of gold ali ovo mora biti u Survivor, ovo ne može se napraviti na Creative, neće se aktivirati. Evo, gledajte, ovako. Cursed. Tako. Sad ovaj vrag u sredinu. Evo ovako. I sada tu od gore. S ove strane. S ove strane. Upa, sam je baš ne. Tako. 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 I to je to sad. I sad samo odete na Survivor. Sad će pisati da nije. Evo ga, aktivirali smo ga. I sada će se stvarati pigmeni i dobijat ćete stvari iz nether reaktora. Gledajte, i tako će sad stvari par sekundi se izbacivati. I pigmeni će se stvoriti ako su ovi zombiji uključeni, ako nisu neće se. I kada ubijate dobit ćete zlato. I ovo će kada nestane ostati